Ćao ljudi, hvala vam puno što ste gledali moj novi cover i da, znam da me nije bilo prošle nedelje, možda me čak nije bilo ni dve nedelje, ali to je bilo zato što sam malo bila bolesna, tako da nisam mogla baš da pevam. Da, današnji pozdrav dobijaju Sara, Staša i Nikolina i hvala vam puno što me pratite, jedan veliki, veliki pozdrav za vas i da, znam da u ovom videu nisam pozdravila sve kao i prošli put, međutim to je zato što je stvarno bilo dosta, dosta vas koji ste željeli pozdrav, ali ništa se ne brinite, ukoliko i dalje želite pozdrav, slobodno napišite i u sljedećem videu ću ponovo pozdraviti, ja mislim, po troje. Ali sve zavisi od toga koliko vas bude tražilo pozdrav. Ako bude manje, možda vas sve pozdravim, nikad se ne zna. Tako da, ukoliko želite pozdrav, to obavezno pišite u komentarima. Također, imam jednu super vest, a to je da sam pre nekoliko nedelja dobila ponudu da nastupam online preko aplikacije Sessions. I konkretno danas kada izlazi ovaj cover, imam live u 8 uveče. Tako da, obavezno dođite da gledate. Aplikaciju možete da skinete preko Play prodavnice ili preko App Store-a. Ili ukoliko ne želite da pratite preko aplikacije, možete da gledate preko sajta sessionslive.com. I sve te informacije i link za moj profil ću vam ostaviti u opisu. I sve vam je vjerojatno već ovdje pisalo sa strane. Stvarno je super fora, već sam imala dva nastupa i prošlo je odlično. I evo, juče je gledalo live skoro 600 ljudi, tako da, eto, stvarno sam presrećena. I da, dođite obavezno da se družimo. Na live-ovima pričam na engleskom, zato što tako jednostavno moram. S obzirom da tu live-ove gledaju ljudi širom svijeta, mislim, juče su mi se javljali ljudi iz Indije, Turske, Austrije, i onda kada bih pričala na srpskom, oni jednostavno to ne bi razumeli. Tako da pričam na engleskom, ali nema nikakve veze, dođite da se zezamo, da se družimo, i večeras u live-u ću čak i svirati violončelo, tako da obavezno dođite i... javite mi se slobodno ako ste iz Srbije, možete i na srpskom da se javite ako ne znate engleski. Dakle, večeras u 8 dođite da se družimo, također imat ću live-ove i sutra, odnosno utorak u 8 uveče i u sredu u 9 uveče, tako da sav spisak sa live-ovima vam piše na linku za moj profil i sve informacije kačim na moj Instagram, tako da obavezno me i tamo zapratite i da, vidimo se večeras na live-u i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!